Većina ljudi nikada neće postati milioneri i to bi mogao biti tvoj slučaj. Zašto? Zato što ignorišu 11 ključnih faktora. Da li se trudiš, ali finansijski ne napreduješ? Da li sanjaš o većoj slobodi, ali se osjećaš zarobljeno u svakodnevnom životu? Da li želiš da pokreneš svoj biznis, ali ne znaš odakle da počneš? Evo istine, uspeh nije slučajan. Postoje jasni principi koji određuju ko će postati finansijski nezavisan, a ko neće. Većina ljudi ih ne poznaje. 11 portala ka svesnom milionaru, pokazujem ti kako uspešni ljudi razmišljaju, deluju i investiraju. Naučit ćeš koje 11 tajni uspeha stoje između tebe i finansijskog uspeha i kako ih koristiti za svoju korist. Ovo znanje može potpuno promeniti tvoj život. Da li si spreman da otvoriš svoj prvi portal? Ne čekaj više, klikni sada na link i započni svoje putovanje ka finansijskoj slobodi.